Gospodine Kralj, šta imate da kažete na ove cifre o kojima je vaš kolega govorio, dakle 3 milijone gornja granica za plaćanje igrača, 30 milijona je otprilike neki godišnji budžet Crvene zvezde. Kakva je situacija u Partizanu? Pa moram priznati da je situacija nije baš takva u Partizanu. Naš budžet je poprilično manji u odnosu na Crvenu zvezdu. Sad vam tačno o budžetu ne mogu. Ipak su to pitanje za generalnog direktora Miloša Vazuru ili za predsjednika Vučelića. Ali sigurno je jedno desetak miliona sigurno manji budžet. Ali s druge strane mi se trudimo da kroz prodaju pravimo dobre baze za što se tiče samog budžeta. Vi znate, nama budžet jednostavno dobijate od tih evropskih utakmica, od prodaje mladih igrača. I to je ono na šta možemo da se oslonimo, a to ne možete da računate unapred. Jednostavno morate praviti, gradite te igrače, ulažete u njih, u omladinsku školu, da bi došli do tog novca. Mi kad poredimo sada, da se nadovežem na celu priču, igrali smo pre tri nedelje protiv Nice, gde su oni u poslednjem prelaznom roku uložili 100-120 miliona eura, što je prosto za nas nezamislivo. I u razgovoru sa njihovim predsednikom kažu da imaju ideju da u naredne 3 ili 4 godine budu konkurentni PSG-u. Što je stvarno nešto fantastično. A opet sa druge strane, mi smo igrački bili u najmanju ruku ravnopravni i mogli smo da pobedimo. Možda i bolje. Da, upravo tako. I bili bolje. Nismo ostvarili tu pobedu, ali jednostavno ne mora ni novac da bude garancija uspeha, ali je jedna dobra baza da napravite nešto veliko. Znate kako je? Ne mogu da kažem da je lako, ali kad imate velike finansije, mnogo je lakše i naći igrača. Kaže, skup je, košta desetak miliona, vi kupite takvog igrača i rešite problem. Ovde je situacija da morate da nađete da je što jeftinije, a kasnije da napravite transfer. Pomogu su bez obeštećenja da se dovede. Baš tako. A što se tiče našeg najvećeg transfera, mislim, najvećeg obeštećenja, to je pitanju, mislim, suma koja je pre par godina došla, to je bilo oko 1.500.000, 1.600.000 eura.